Dobar dan. O, dobar dan kolega. Koja slučajnost? Zašto ima nekakvu glupu foru? Bilo bi bolje da su ovdje klimu van stavili nego unutra. Nama je bilo bolje da je unutra vani klima, a ovo nek stoji unutra. Ovo je jako lijepo. Ne, to je sad sliško, to je sad. I za klince ima igralište. Ima, krasno. Ima i sombra. Alo, vidite se da krenu. Čutim, gledam koje odrastiče su kakve napravljene. Gledam te nasvičnice što su mali napravljene.